そう思う。で世界で。А блиц мара. И трудимо се да задовољимо све укусе наших гостију. Дакле, то је и у нашу салу са овим фантастичним музичарима који имамо сваке године. Сад се би слово да кажем као долгогодишња новинарка да знам шта значи бити. Ако су колеге снимиле, а ви касајте, она каже, није проблем. Увијек може, са мном увијек може. Игра нам не